Pozdrav svima. Ja sam Aleksandar Ivčinić, sekretar automobilskog sportskog udruženja Car Brothers. Sa nama je član Zdravo. Ede Harča iz Zrenjanina. Iza kamere drugi član Vlada Ružić, takođe iz Zrenjanina. Kao što većina zna, ovo je moj sport fokus. Ali današnja tema nije fokus, nego Zastava 101. Planiramo da bude neki projekat u narednom vremenu. Tako da... mesto gde ćemo malo bolje da upoznamo projekat ili naša auta i kluba. Došli smo evo sad upravo na jedno mirnije mesto da bi saznali nešto više u projektu ili ti našoj zastavi klubskoj. Da li bi rekao nešto više o ovom autu? Pa ništa, ovaj konkretno primjerak je 2004. godište. Prešao je za njegovo godište malo kilometara, 52.000. Tako da šta znam, dobar potencijal za neki projekat.
i dobro vraćanje u stare dane. Pa da, ništa nešto pretrano u vezi izgleda, ali šta znam, neke prelnice, ovo ono... Vremeno. Pa vremeno, da. Možete pogledati. Žuki pi! Sad smo nabavili novi set rad kapni, koja će služiti samo sad dok smo kupili zimski set, a za naredni period tamo za leto je, su nabavljene aluminijumske felne, koje treba malo se dorade, a njih ćemo pokazati malo kasnije. Ovo su te felne koje smo uzeli za leto, kao što vidite, treba da se dorade, ali u neku lepu boju vidjet ćemo, do leta ćemo smisliti. Tako da, to je to za sad. Ništa, to je to za sad, idemo sa nekom narednom klipu, to je to za sad, vidjet ćemo u narednom periodu. Pozdrav! Ja,